Dobro jutro, pratite jutarnji program televizije Happy. Mi nastavljamo dalje nakon najvažnijih vesti, ali i vremenske prognoze. Svim učesnicima u saobraćaju zbog moguće magle i kiše savjetujemo povećanu pažnju kako biste sačuvali i svoje živote, ali kiša. I živote drugih učesnika u saobraćaju. Nije još, ali najavljuju. A zašto Marko nosi kapuljaču kad se javi? Voli, ne znam. Morat ćemo njega. Pitat ćemo ga sad. Marko se uključuje za nekih otprilike sat vremena, pa ako može ćemo i njemu postavimo pitanje. Bolje da mi radimo intervju sa njim ovako nego da on priča šta njemu pada na pamet. A ne, priča svašta. Ali evo, vraćamo se na ozbiljne teme. Žarko. Gospodin Žarko Rakić, novinar. Dobro jutro i dobrodošli. Gospodin Slobodan Samardžija, bivši dopisnik politike iz Moskve. Dobro jutro i vama. I gospodin Zoran Milosavljević sa Instituta za političke studije. Dobro jutro. Ceo Balkan trese taj novi non-paper. Izašao je u Tirani na portalu Albanian Post. Špekuliše se da li je autentičan, iz Brisela kažu da ne mogu da komentarišu autentičnost. Predsjednik Vučić je rekao da su mu pokazivali predstavnici Makrona i Šolca neki papir, da ga je pročitao, ali da ga nije prihvatio i primio, samo k znanju, usmeno zna o tome, da ga on nije pustio u javnost, da je to neko drugi, vjerojatno albanska strana ili Nemci ili Amerikanci, ne znamo ko je sve to učestvovao u tome. Da li nemački mediji uopšte govore o tome? Ma, je to štampano negde? Ma nije, nije. Ja barem nisam nigde... Nigde, ni u kakvom listu. A imaju oni mnogo zbiljnijih problema da bi se, da bi se bavili nekim papirima. A ja mislim da čak i mi koji malo ozbiljnije pratimo situaciju i na Balkanu i u Evropi, ja mislim, ne znam koji je ovo non-paper, ali kako se to već kaže, tako, papir. Pa je se sjećaš kad se pojavio Janšin papir, pa je se pojavio neki nemački papir, pa u nekom desničarskom listu, a onda su ga napali u Berlinu da iza toga stoje Rusi, da to nisu Nemci nego Rusi, sad Bog sveti zna šta je to. Ali po pravilu ti papiri, kad izlaze u javnost, uvijek stignu preko albanske strane, da li stignu sa Kosova ili stignu iz Albanije. A nijedan od tih papira nije realizovan. To su takvi probni baloni kao da namjerno da propada. Ako objave u javnosti, od tog posla nema ništa. A valjda to je papir, mi bismo nekad zvali pismo namjerama, tako, nečijim namjera, znači ne znamo tačno čijim, ali samo ti kažem da su među vremenu pojavio još jedan non-paper, to... Ovi sa Kosova su poslali... Čekaj, ajde, ovoma priča nema na naslovnim stranama. Pa ne, ne, ali to je za Savjet Evrope, ali i to se zove, oni hoće da uđu u Savjet Evrope. Čekaj, evo i predsjednik Vučić je to komentarisao, da odavno je ta inicijativa da Kosovo uđe u Savjet Evrope i da je to najlakše, ako ne može da uđe u druge institucije, da uđe debilo. Pa proceduralno jeste najlakše, ali i to dugo traje. Da imaju neku većinu nešto. Pa da, imaju većinu, ali to će, ono, ako se dobro sećam, bila je procena da treba 2-3 godine da bi cijela procedura bila ispoštovana, vjerojatno sve članice mora da se lože. Ali dobro, znači bombarduju nas tim papirima, bombarduju nas ovim brojnim izaslanicima, više, ne znam koliko i njih ima, svaki čas se neko tu... Evo, čim se bude formirala, ako se ikad bude formirala vlada u Podgorici, i Crna Gora će slati izaslanika za Kosovo i Balkan. Možda ova Bisera Turković će iz Sarajeva, Bakir, svi će slati izaslanike. Da, evo, Slovenija ima izaslanika. Ima, najlakše je da se bave nama, odnosno tako, Srbijom. Pa dobro, nije, nema problema ni sa energijom, da će smrzavati, da će gladovati, bitno je Srbija-Kosovo. Pa da, nemaju problema ni sa demografijom, pa imaju oni tu dosta stvari koje, koje nisu problem, ali mi jesmo problemi. Zaista, mislim da više i ne treba posvećivati mnogo pažnje takvim stvarima, zato što je to opipavanje pulsa, neko to opipavanje pulsa, neko to zaista radi veoma temeljito i stalno. Ali i ovo drugo što se događa nije baš nešto da se sad previše zabrine. Znači, ja stvarno moram da priznam, možda to nije lepo, ali kad vidim u nekoj vesti da je u naslovu ili da u prvoj rečenici se spominje gospodin Borelji, ja to više ne čitam uopšte. Čisto gubljenje vremena, šta taj čovjek radi, šta on radi, koga prima, a ono kad pročitaš, pa šta priča? Dobro, on je evropski komesar za svoju politiku. Zašto je on komesar?
Zašto se on pita? Mi se ajde sad pričamo odmah. Ko njega šta pita, osim što troši pare poreskih obveznika članica Evropske unije? Ovako, ovako. Ne bi ja to pocenjivao. Ne bi pocenjivao Borelj kad je bio španski ministar spoljnih poslova. On je odlučno govorio protiv nezavisnosti Kosova. On je govorio ko da je neki Srbin. Tadašnji premijer Rahoja rekao, čak kad bi Srbija priznala nezavisnost Kosova, Španija ne bi. Nikad. Da naravno zbog Katalonije, kao što i ovi pet zemalja. Mnogo zbiljnije i problem. Tako je. Ne znam gde su veći. Tamo su pucale bombe, mislim. Da, ali oni kad kažu Kosovo, oni misle i na Baskiju i na Kataloniju. Znamo da je bio veliki tamo potres i hapšenja i ljudi su izbegli što i šta se sve nije dešavao. Ali Zorane, idu ovi papiri evropski. Mi imamo toliko tih evropskih inicijativa i u vreme rata u Hrvatskoj i u Bosni i oko Kosova. Dok se ne pojavi Amerika koja je u stanju da implementira ili da nametne prijetnjom, bombama, ucenama bio kakav sporazum, od tog posla nema ništa. A vidjeli smo da upravo Amerika je ključ ovdje. Vidimo situaciju u Europi, svi pričaju o tom jedinstvu, to jest nejedinstvu. I ovim papirima, sve ovo što je prošlo više, vrlo dobro znamo kako je to od početka. Samo setimo i da podsjetimo naše gledalce. Znači, od početka izađe jedan non-paper i svi se pitamo ko je iza toga i ko je to ostavio. Upravo se zato tako i radi. Kažem, taj inženjering, pazite da vi date nekakav predlog, ajde tako da ga definišemo, a da se ne zna pozadina toga. Dakle, tu nema diskusije da ozbiljan plan, da u određenom trenutku se to normalno pušta u etar i da iza toga stoje institucije koje su, a znamo koje su sposobne da tako nešto urade, a da trag, a da kažemo ne ostane, to jest tako da zavaraju trag i da ta odgovornost ne pripade nikome. I to se dešava i sada. Nikakav to nov paper. Ja sad ne volim da koristim non-paper iz strane reče. To je jedan predlog, jedan od plejade predloga. Niti je to novo. Ne, znači, ja sam to čitao, video sam. Mislim, čitao sam izađe neka knjiga, sve te ideje, ti non-paperi, da se skupi ta antologija, da se čita to. Ništa od toga ostvareno nije. Pa sve se, evo šta se svodi u svim tim non-paperima. Dakle, oni govore o slobodi kretanja, da će se to normalno, kako oni kažu, izlizana reč normalizovati, nema toga ništa, znači sloboda kretanja je narušena isključivo našem stanovništvu, našoj južnoj pokrajini, tako je. E sada, da mi to skratimo, na kraju se završava obično non-paper, desit će se kao sve to kako treba, ako se prizna naša južna pokrajina, onda može zajednica srpskih opština. Dakle, uvek stoji to da će zajednicu srpskih opština da se jednostavno dozvoli ili se prihvati nešto što je totalno protiv naših nacionalnih interesa. Ali ovaj papir je došao i najavljuje da će da se realizuje iduće godine u skopu proslave 10. godišnjice neostvarenog briselskog sporazuma. Da je to nešto komemorativno, nešto da je ne znam. Briselski sporazum, rezolucija 1244, sve ono što je zapravo stavljeno, mislim da smo mi ovdje toliko izlizali više te fraze. Nije još dosta, moramo još do neba nije stiglo. Da, jednostavno, svaki razgovor i svaka situacija nije moguća dalje dok se one osnove dogovora i onoga što su se obavezale strane, ne ispuni. A to je upravo o čemu sam sada govorio. E onda, ako se to ikada ostvari, onda može da se ide dalje u razgovore. Jer ovo puštanje u etar novih tih predloga, neću da ih nazivam novom papera, predloga, nema svrhu i samo zabaštrava ono šta je suština i da dođe konačno do dijalogom, kako oni to kažu, do normalizacije strana koje jednostavno nešto očekuju. Znači, nikome ništa mnogo, nikome ništa manje, ali da dođe do dogovora. Ali Zorane, ima li ovo u Americi, Srbija, slobodna zemlja, evo stiže non-paper novi, od 1. oktobra počinje popis stanovništva u Srbiji,
prvi posle 2011. Novost na popisu, muškarci mogu tajno da prijave vanbračnu decu i država se zaklinje da njihove zakonite supruge nikad neće saznati. Čekaj, evo, ima li to u nekoj zemlji, ovo je slobodna zemlja, napreduje demokratija. Znači, to je samo jedan dokaz da smo demokratsko društvo, malo šalu na stranu, ali da stvarno radimo u tom planu. Pa, to nema nigde. Neka bude, bude i ovako i onako, samo neka demografija naše države se poboljša. Što se tiče demokratije, pa znate kako, mi prosto nismo imali ni toliko prilika da pokažemo zapravo u svetu, mi smo pokazali mi lično, ali da svet sazna. I evo, svet saznaje polako šta sve je Srbija uradila u regionu, šta Srbija svo vreme i od trenutka kad su nas satanizovali, koliko smo mi zapravo uradili za ovaj deo Evrope. Dakle, evo, vidjet ćemo i danas u nešto oko 18 časova veoma bitan razgovor nastup našeg predsjednika koji će jednostavno kazati šta je sve to ovde, šta se dešava, jer kako je on sam rekao, neko će čuti, neko neće čuti, ali bitno da to ostane zabeleženo, bitno da ostane trag. Mi to nismo imali priliku u prethodnim decenijama, nažalost nikoga nije bilo briga, a s druge strane, sa svih strana su nas zatvorili, tako da ta istina šta se dešavao na Brdovitom Balkanu sa naše strane nije mogla da izađe. To je sada mnogo drugačije i vidimo i uspehe. Vidimo i ono što se dešavalo juče, vidimo dalje od mogućih priznavanja. Sve ovo, da vam kažem, je sada trka sa vremenom. I nekako mi to izgleda kao neka gungula, ko će šta uspjeti da učari i da uradi. Samo treba izdržati ovaj pritisak, biti na kursu kakav jeste, jer je on pokazao rezultate i stabilnost u regionu i jednostavno nadamo se da će sve ovo kad bude, evo, vidjet ćemo i šta će se desiti sa govorom predsjednika Putina, šta je to što sledi i zašto je kasnio taj razgovor juče, da vidimo da mi u ovom trenutku kao mali, a veoma bitni u ovom delu Evrope, ja namjerno to kažem, mi smo deo Evrope, sad to što politički nismo integrisani nije naša krivica, moram kazati ne samo naša krivica, mislim da oni koji su mogli to da urade još 2014. Dakle, da mi na neki način nastavimo dalje da jačamo svoju državu, a Boga mi, ako mi jačamo, bit će bolje i susjedima. Apsolutno. Evo, pre nego što objavimo drugi deo obraćanja predsjednika Vučića iz Njujorka, Slobodane, zašto jedino Rusi nemaju predstavnika za Zapadni Balkan, za Kosovo, još u vreme Briselskog sporazuma, mandata Lajčaka, kad su razne zemlje počele da biraju, pojavila se inicijativa da i Rusi treba da učestvuju u tim razgovorima. Međutim, svi mogu da učestvuju osim Rusa. To je zato što je nametnuta, da tako kažem, nametnuto mišljenje da je Rusija uz Srbiju sama po sebi. Dobro, kad je bio Rambuje, kad je bio Dayton, tu su Rusi imali i u kontakt grupi su imali predstavnika legitimno kao i svi. To samo znači da ovi razgovori koji se vode na ovom nivou nemaju po meni tu snagu koju bi imali da se vode na nekom drugčem, na nekom višem nivou. Da li Rusi imali predstavnika da Rusija nije pod sankcijama? Rusija je pod sankcijama još od Majdana, od Krima 2014. Rusija je stalno pod nekim sankcijama, da, i, ali hoću da kažem da Rusija ima, da tako kažem, sa njene strane, kad se gleda, ima ona svojih problema koji su jednako veliki kao i ovi naši, a sa druge strane... Velika zemlja je još veći problem. A sa druge strane, Evropa zazire, pogotovo Amerikanci, zaziru od toga da se i Rusi mešaju tu. Jer, da se razumijem, iskonski ovo je... A i Rusi se i ne mešaju da ne smetaju. Ovo je... Molim? A i Rusi se i ne mešaju da ne smetaju. A ne mešaju se... Evo, recimo, kad smo bili na domak sporazuma... Kao što većina našeg naroda
sebe smatra bliže Rusima nego ovaj Zapadu, tako i Rusi smatraju nas bliže njima nego pre 5-6 godina kad smo bili na domak kompromisnog sporazuma oko Kosova, kad Amerikanci zalegli bili za to, kad je Nemačka to blokirala, to je bilo ono vreme razmene teritorija, korekcije granica, šta sve nije, kao da se postigne neki istorijski sporazum, izgledalo je da to može da uspe. Tad je iz Moskve stiglo hladno saopštenje, Rusija se drži rezolucije 1244. Oni ništa drugo nisu komentarali, osim kao i nedavno, oni su rekli mi ćemo podržati sve ono što je u interesu Srbije i što Srbije od nas traži. Evo, no, najnovije saopštenje je tako. Znači, pa oni imaju sličnu situaciju kod sebe i zbog toga je takav njihov stav. Jer evo, juče je bila najavljen referendum o pripajanju Donbasa i Hersonske oblasti i Zaporožja Rusiji, odvajanje od Ukrajine i pripajanje Rusiji. To je otprilike slična priča kao i ovo kod nas na Kosovu, jer to nije Krim. Krim je neka drugčija priča. Evo i Putin često govori da hoće upravo presedan Kosova da iskoristi za Krim, za Donbas. Ne, ne, ne. Putin je vrlo jasno rekao da ako mogu da se dešavaju gluposti na jednoj strani, mogu da se dešavaju i drugo. Dobro, on to cinično govori dvostrukim standardima. Upravo tako, upravo tako. Jer Rusija vrlo jasno ima svoj stav po pitanju Krima i vrlo jasno ima svoj stav po pitanju ovih republika ukrajinskih za koje ona traži da budu nezavisne republike, ne traži da se priključe Rusiji. Jer onoga trenutka kad bi se priključile Rusiji, to bi onda bio praktično rat između NATO-a i Rusije. To više ne bi bio operacija u Ukrajini, nego bi preraslo u nešto mnogo teže. E sad, naravno da niko to ne želi, to jest, ja se nadam da niko ne želi tu varijantu, ali je očigledno neophodno i dalje stvari držati pod kontrolom. I zbog toga je Rusija, rekla jednostavno, mi hoćemo da uradimo ono što smo, od čega smo krenuli, da te republike budu nezavisne, da se iskoreni nacizam, da se Ukrajina obaveže da će bude neutralna zemlja i tako dalje. Ali više od toga ni Rusi ne bi, ja ne verujem da bi Rusi sada pristali preterano, iako su veliki pritisci u samim tim republikama da se priključe Rusiji. Ja sumnjam da će Rusija pristati na to zato što u ovom trenutku to definitivno nije priča koja bi mogla da igra. Kažem, Krim je potpuno drugo nešto i Krim je istorijski, zna se kako je uopšte dospeo u Ukrajinu, a gde je bio. Prema tome, ja mislim da će Rusija ostati pri tom stavu da za sada se traži samo da te republike budu nezavisne. Naravno, ta nezavisnost će biti zavisna od Rusije, naravno. Održani su ovih dana sastanci i predsednik Putin je prvi put posle olimpijade se video sa Xi Jinpingom, video se sa indijskim premijerom Modijem i oni su svi izrazili zabrinutost zbog onoga šta se dešava u Ukrajini. Putin je rekao prvi put malo izbunjeno, ja sam zabrinut i učinit ću sve da što pre se to završi. Šta to znači? A to znači da je jednostavno takva situacija koja se pojavila sad u Ukrajini moguća i na mnogo drugih mesta. Gotovo u zemljama koje su tako velike kao što su Kina, Indija i šta ja znam, Pakistan i sl. A tamo je inače, znamo vrlo dobro da je i tamo bilo i tih sukoba među određenim narodima i tako dalje. Tako da to je jedna priča koja je vezana za ceo svet. Se razumemo, ima toga i u Americi, ali ne na ovaj način. Dobro, evo neki listovi kaže, evo ovako kaže, Erdogan, Xi Jinping i Modi su Putinu okrenuli leđa. Svako gleda svoj. Ne, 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 ne. Naravno, to je potpuno besmisleno. Nisu mu okrenuli leđa iz prostog razloga što se vidjelo kako je prošao taj sastanak Šangajske organizacije za saradnju. Prema tome, reći da je Putinu neko okrenuo leđa, mislim da bi bilo potpuno
neprihvatljivo, nego potpuno besmisleno. Evo, nastavit ćemo razgovor da vidimo drugi deo obraćanja predsjednika Vučića sinoć iz New Yorka. Kosovo i Metohije, ali da snažimo našu ekonomsku saradnju, da pojačavamo prisustvo američke kompanije u našoj zemlji, da oni budu zainteresovani za stabilnost i sigurnost Srbije. Dakle, to je nešto što je važno za nas, kao što se trudimo da čuvamo i vrlo pristojne odnose i sa Ruskom federacijom i veoma dobre, odlične odnose sa Narodnom republikom Kinom i tako dalje. To je jedina politika koju možemo da imamo. Mi smo zbog Kosova u takvoj situaciji da mi možemo da imamo samo svoju stranu. Mi ne možemo da imamo stranu kao neki drugi. Ej, ovde je povučena linija, vi morate budete ovde. Ne, mi moramo da budemo svuda, zato što se borimo za goli život svog naroda, goli život svoje zemlje. I to je razlog zašto se tako ponašamo. I to je racionalno, ozbiljno i odgovorno ponašanje. Sutra se obraćate na Generalnoj skupštini i najavili ste da ste praktično izabrali pet tačaka, odnosno pet oblasti o kojima ćete govoriti. Šta je ono što vi želite sutra da pošaljete poruku? Rekli ste, neće vas mnogi slušati, ali će, mnogi, ali će svi pročitati vaš govor. Svi će pročitati, da. Svi će pročitati. Pa verovatno će i slušati veći broj ljudi, zato što Zelenski govori direktno pre mene. Neće oni biti tu zbog mene, nego zbog njega. Tako da, slušat će njega, ja nemam to, onda ću govoriti ja. I taj predstavljajući Srbiju. I taj govor će biti drugačiji od mnogih govora koje slušamo. Preskakaću one kurtoazne reči, sve floskule da bih uštedeo na vreme, mi imam pravo na 15 minuta. Ako i budem govorio nešto dužo, neću im dati da me prekide, jer vidim da ove velikane nisu prekidali, tako da ponašat ću se, jer u ovom domu sam jednako važan i jednako je važna Srbija koliko i oni koji imaju 10 i 20 i 50 puta više stanovnika nego što imamo mi, tako da važno je da će sadržaj biti precizan, tačan i na kraju, ako hoćete, za mene je lično važno da ostane zabeleženo da sam to rekao u Ujedinjenim nacijama, ako ni zbog čega, zbog nekih historijskih učbenika. Ne mislim da će vam mnogo promeniti, ali će ceo svet moći da čuje i verujem da će mnogi bolje razumeti, da će mnogi bolje razumeti i poziciju Srbije, šta je to što se tačno sve zbivalo na Balkanu i šta je to što se danas zbiva na Balkanu. Vi posle ovog razgovora idete na neformalni ručak koji za lidere sa Balkana priređuje šef evropske diplomatije Josep Borrell. Mislim, jeste neformalni, ali očekujete li bilo šta? To je važan, veoma važan sastanak za nas. Znate, postoji inicijativa i oko makrofinansijske pomoći pojedinim zemljama Zapadnog Balkana. Oni kažu uvek formalno morate da aplicirate, ali su najavili podršku nekim zemljama za koje smo govorili da se ponašaju neodgovorni. Sad vi povećavate svoj javni dug i onda imate pravo na podršku Evropske unije. Pa moramo i mi da imamo pravo na podršku Evropske unije, zato što smo se ponašali odgovorno. Nemojte da kažnjavate najbolje, nemojte da kažnjavate one kojima je javni dug ispod 55%, a obavezali smo se na ispod 60%, i to ne prema vama, nego prema našim građanima, jer 90% zemalja Evropske unije i 95% ima preko 60% nivo javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod. Dakle, ne možete da pomažete jednima, nego morate pomognete svima, i to sam dogovorio i sa gospodinom Ramom da zajednički istupimo sa takvim stavom. Biće tu i gospodin Abazović? Biće Abazović, biće Džaferović, biće Vljosa Osmani i Dimitar Kovačevski, naravno. Tako da, popodne imam i sa Lajčekom, imam i sa IPAK-om, to je izraelsko-američko udruženje, najvažnije. I sa generalnim sekretarom. Imaću i sa Guterešom, sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija, tako da imaću i sa američkim kongresmenom demokratom Svolvelom. Dakle, mnogo, mnogo još posla danas. I onda večera sa i sastanak sa našim prijateljima Granelom Kušnerom i tako dalje. Evo, videli smo i ovaj deo intervjua, a sada da pogledamo i kratku najavu za večerašnje gostovanje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u njujorškoj emisiji, kultna Adria, emisija New Max. Ali ne beogradska, nego američka. Američka. Nakon njega gost iste te emisije biće Donald Trump. Dobro. Evo, ovako izgleda Times Square. A evo je i najava. Evo je Srbija.
Evo i američka zastava, srpska zastava. Vrlo su lepo ovu grafiku uradili, moramo im priznati. Je, moramo mi malo da naučimo od Amerikanaca. Ne, mislim, oni su dokazali da su marketinški u smislu medija tu definitivno najjači. Ali ovo je lepo vidjeti srpsku zastavu na Times Square-u. I to je ono što je predsjednik je rekao. Šta mi tu možemo? Pa je se promijenio nešto, evo, ti si bio student u Americi u najgorim vremenima NATO bombardovanja, gdje su Srbi prikazani kao zveri, kao Milošević je ponovo bio balkanski kasapin. I evo sad se promijenio, predsjednik Vučić ide kao predsjednik jedne prijateljske zemlje čiji interesi se koliko toliko uvažavaju. Uzdignute glave, kako bi ja to rekao, u to vrijeme je veoma bilo teško i bio sam učesnik svih onih naših, evo, neretko, nerado se sjećam svega toga, protesta i svega što se dešavalo, što u našoj... Kad smo mi bili crkvi, ljudi van zakona, možda im se radi šta hoće. Nama su vrata bila zatvorena svud. Dakle, dobiti medijski nekakvu pažnju, to je bilo prosto nemoguće. Ovako da bude na Times Square... To je, to, pa vidite, zastava srpska koja se vijori, prosto to je za ponos. Vidite šta su određene interesne grupe, grupacije, multinacionalne korporacije, dakle, šta je suština ovdje? Oni su, nažalost, mi smo se našli na tom putu njihovih interesa i mi nismo znali, ja to veoma često u javnosti govorim, mi smo imali tu neku vrstu organizovanosti u smislu te diplomatije koja je preventivna. Dakle, nismo znali da identifikujemo na vreme... Ne, mi smo kažnjavani za primjer. A jesmo. Još od 90. A lako je uzeti nas i kazniti, ali zašto smo, mogli smo da uradimo... Rece prema nama primenjen u arapskom proleću, u Ukrajini, u Gruziji... A evo i sada, u Ukrajini se koristi tehnika isto ratovanja kako se radilo kod nas. Dakle, mi smo, nažalost, uvek... Ovako su sad veli muslimane, Hrvate, ovako su izveli Oluju u Ukrajini. Jeste sve na našim, što kažemo, iskustvima. Nažalost, bili smo to jedno svetsko zamoče tih političkih giganata i na našim leđima se slamalo. Dakle, ali sad je situacija daleko drugačija, bolja po nas. Nažalost, mi smo sve to platili krvlju i šta nam je činiti, kao što je predsjednik rekao. Dakle, ovakvi, kakvi smo mali, ali ja opet kažem, veoma bitni u ovom delu. Vučić neprestano ponavlja, mi smo mala, siromašna zemlja koja se bori za svoje interese, koja nije u stanju da napravi nikakav svjetski problem. A na svaku tu reč i dalje velika Srbija. Da, ali smo... Vučić želi velika. Vidite, jesmo mi mali, mi smo mala nacija, koliko nas ima, 7 miliona, je to opet, tako volim da isteknem, to je veoma po broju stanovnika. S druge strane, mi jesmo možda mali retorički, ali naš doprinos svetu je izuzetno veliki. Ako pogledamo šta je sve Srbija iznedila i kakve sve naučnike, kakve sve sportiste, na kraju volim često da kažem, mi smo faktor stabilnosti dan danas ovde. Da nemamo ovakvu politiku, zamislite da smo mi kao i naši susjedi, da napadamo jedne druge. Na što bi ličio ovaj deo Balkana? To bi bilo konstantni sukobi. Dakle, ipak smo mi ovde ta žila kucavica, a s druge strane gledamo sad američko-srpske odnose. Ono što smo imali nekada, znači kao saveznici, ti upravo koje sam govorio, koji su se vodili tim svojim interesima, multinacionalnim kompanijama, na kraju vidimo ko je posle i našoj južnoj pokrajini zauzeo te privredne, kažemo, grane, od svih ovih aktera, od Clarka, pokojne Medeline Albright. Svako se naplatio. Svako je naplatio, to hoću da kažem. Vidimo, sad je njena ćerka dole kontroliša. Naravno, znači ide s kolena na koleno. Ali šta su tu šiptari uradili, Banci? Ono što sam primetio dok sam bio tamo, teško je bilo kao studentu. Ipak su oni imali taj nacionalni pravac, znači ono, tačno su znali. Svako je morao da da, ba makar bilo 5 dolara. Da li je bio student, da li je bio običan radnik ili je bio izuzetno uspešan privrednik, oni su ljudi radili na tome. I ono što smo mi tada doživjeli kao jaka dijaspora, mi smo pojedinačno imali izuzetne ljude, neki od njih danas su, hvala Bogu, živi, mnogi su otišli, davali su se tu hiljade i milioni dolara za srpstvo. Ali nismo imali tu organizaciju
koje jednostavno trebalo da ima kontinuitet. Kao što su velike nacije radili, na primjer, Albanci. U to vrijeme kad sam bio student... Uz veliko poštovanje, nemoj da mi uspavaš krunu, ona je devojčica da razbije san, rešava ukrštene reči dok mi pričamo ove ozbiljne teme. Znači, nju ništa oko Kosova, oko bilo kakvi događaja koji su... Druga generacija, Mariću. Pre njenog rođenja, nju... Ona se povremeno budi, rešava ukrštene reči, ali evo, vidimo, da pokažemo, dok smo mi pričali, ona je sve rešila. Pametica, odličan đak, evo. Ali fali mi jedno, što mi pomognete. Ruski revolucionar Mihajl. Tamo su svi Mihajl. 1, 2, 3, 4, 5, 7 slova. Lenin. Mislite? Nije. Nije drugo slovo A. Posljednja dva je... Bakunjen. Anarhista. Šta sam htio da kažem za Albance? Čekaj, probudimo devojku. Evo, sad kad smo rešili, sad je... Ti hvališ Albance. Ma ne hvalim Albance, nego jednostavno govori koliko su bili organizovani. U to vreme su bili čuvari na Wall Streetu. Da ne govorim, evo, predsjednik je rekao koliko su jaki u privredi. 80% njih, na primjer, ovih steakhouse-a. Ne samo to, sva građevina, nekretnine, Bronx. Albanska mafija, najbolje đake Albance u Njujorku, u Cirihu, u Berlinu, u Minhenu, šalje na najveće univerzitete. Zato se Ivica Dačić kao ministar spoljnih poslova našao... Zaprepastio. Kad je bio kod McMastera, savjetnika za nacionalnu bezbednost, kad dvojica braće Barjakta... Tako je, oni su ga sačekali kao visoki funkcioni bezbednosti. Oni su njega teli disteraju. Jedva je uspeo da opstane u kancelariju. Odmah su teli ga najure. To je ono što govorim. Dakle, ali nema naša. Država je trebala da ima kontinuitet i da određene ljude školuje, ostavi. Da li je neko ušao u State Department, u ne znam, mi se sjećamo kad je formirana OSS, kad su naši ljudi, Nik Lalić, mnogi ljudi učestvovali u operacijama na Balkanskom ratištu, mi nemamo takvih ljudi. Pa u Vijetnamu je bio naših generala, pukovnika. Samo u svoje ime, bio sam jedini student tada u Montani školi rezervnih oficira, zato što sam bio košarkaš. Dakle, imao sam te... Da nisi dobro igrao košarku, da nisi bio na pragu NBA-a, ti ne bi tamo stigo. Otišao sam tamo jer sam dobio... Srpska mafija finansira učesnice realitija, razne sponzoruše. To je mera srpske mafije, što su i bogataša. Albanci su pametniji od nas. Šta su oni uradili? Evo, imaju svuda ključne ljude, znači taj deo, kao što su, na primjer, i Kinezi uradili, ja se sećam kad sam odlazio na predavanja, Kinez ujutru u 7 sati sedne i ja ga vidim posle u 7 sati uveče i dalje uči. Dakle, oni su jedan deo vratili u Kinu, napravili jaku državu. Zona, nemoj da me potresaš. Ostatak je tamo ostao. Pa ne, ja samo kažem šta je suština, kako da pomognemo državu. Da je neka mafija pa da pošalje krunu na Harvard, na Yale, na... Ne, kako da opstanemo. Ja sam ovde dobila stipendiju za doškolovavanje. Jer ovde, kao šta deći bolju praksu nego ovde. Ali da se vratimo na onu prvu temu, Žarko. Kao zemo sunce, čekamo u oktobru novi skup berlinskog procesa. Govori se, eto, Nemci protiv otvorenog Balkana, tog američkog projekta, oni su za povratak berlinskom procesu. U Pragu će biti održan sastanak na najvišem nivou, svi lideri iz regiona, doće Olaf Scholz, Emmanuel Macron. Da li se u nemačkim medijima najavljuje taj sastanak? Ne. Mislim, zašto misliš da se neki nemački mediji uopšte bave ovim prostorom? Mi smo tu gde smo, zahvaljujući velikoj meri njihovoj politici. Tako da jedino da kad se ovde ratovalo, mi smo bili nešto mnogo zastupljeni u medijima. Sad, evo, kad pogledaš nemačke štampane medije, nema više ni Ukrajine na naslovnim stranama. Čekaj, čak i Ukrajine više nije. Pa nema, znači, naravno da nema, zato što glavna vest je da su popunili svoje rezerve gasa, da su podigli na 92% i da možda će utjecati... Znači, sve ove priče da će se Nemačka smrzavati, da će kupovati ćebad, vunene čarape, grombi kapute, znači, to je ozbiljna zemlja, bogata zemlja, oni su kupili i gas, i naftu, i hranu.
tako da Nemačka nisu po ko zna da koji kupe. Put neće biti baš tako lako kao što ti sa to pričaš, zato što se znači situacija zaoštrava da čak i ti najbogatiji imaju imaju pare, ali nema gde da kupe. Neće imati da kupe. Znači da ne idemo u neke krajnosti, ali ako je nemačka papirna industrija bankrotirala, onda znači zaista će se zapitati svi proizvodi koji su stizali ili tako od uvoza celuloze i od svega toga, neće i biti. Čekaj, ovdje je lansirana, Nemačka ostaje bez toalet papira. Da. Nije samo taj. Čekaj, ali ovdje... Papir, ima papirne maramice, znači nećemo da pojednostavimo. Ni vlažne maramice, tako, ni nema to. Znači i bit će, ali znači, bit će po ceni koje će biti dramatično, ako uspiju da neko, od neku da uvezu. Ali znači kako, nima... Pa znamo kad je Nemačka, se naša nema maske za... koronu, morala iz Kine, pa je otimala, pa neki avion oteli od Amerikanaca u Bangkoku. Bilo tu svega i svačega. Bilo je svega i svačega. Jedan, kad pogledaš, mislim, šta oni trenutno rade, oni se bave stvarima koje se tiču stvarno direktno njih. Naših evo, gledao sam Špigl, to više, ovo spoljna politika koja nekad bila dobar deo Špigla, tog najpametnijeg lista na svetu, Ne, unutrašnja politika, kako ćemo se snalaziti, samo i to zanima. Samo da to će zanima. Propasti privreda, da li će ljudi raditi. Ljudi masovno dobijaju otkaze, nije to pa, tek tako. Pa kako situacije, ajde da ne preteorujem, ali Nemačka je, ja mislim, već da koračila u recesiju i nije problem da li će biti gasa i struje za grejanje, ali neće ga biti dovoljno za proizvodnju, ali... imaju oni i svojih nekih komšijskih problema. Njima je najveći problem Poljska. Poljska koja se potpuno tako... Čekaj, sad je postala Poljska američki favorit. Da, oskočna daska prema Ukrajini. Oni više o Nemačkoj ne razgovaraju. Ne razgovaraju, više, ali znaš kako... Sve oči su u Poljsku upravo. Ali i onda se pojavi informacija da je Poljska uručila Nemačkoj zvanično zahtev za ratnu oštetu, reći o 1200 milijardi evra. I onda, znači, Nemačka mora da se time pozabavi. Baš je briga, mislim, šta će da... Poljska, koja je bila na kolenima, gde pa, je Evropska ali... unija uvela sankcije Poljskoj prošle godine, da je morala da plaća milion evra dnevno. Pa, to još nije završena priča, ali znači... Čekaj, ona sad traži hiljade milijardi... 1200 milijardi od svjetske procena štete koju je Poljska imala u vreme drugog svjetskog rata. A onda kad tome dodaš da i... Ovaj grčki zahtev od 280 valjda ili 9 milijardi evra nije konačno stavljen na adakta. Znači vi vidiš to je isto ratna šteta. Isto ratna odšteta. Čekaj, ajmo, što mi ne bi tužili? A mi smo to rešili, valjda ti si se bavio istorijom. Ne, pa tako bavio sam se, mislim da ali si o tim reparacijama da su Tito i Brancu, Willy Brandt se nagodili na milijardu maraka i da Brandt zaposlije milion Jugoslovena u Nemačkoj da prave kao gastarbajteri prirodno. Je to taj sporazum? Pa mi ne moramo da tužimo. Pa jeste, znači, ali... Opet nas je Tito prevario. Ali će biti tu tužbi, znači što problem podunavskih Švaba se malo pa se otvori. Sad će Nemačka nas da tuži, naravno. Jer smo uzeli zemlju u Banatu. Jeste, mirnim domorocima. Koji su bili mirni i samo su streljali Srbe za vreme rata i u koncentracione logore slali i Srbe i Jevreje. Vidi, velika će biti igranka, ali sad ti danas pogledaš na svoje strane, znači njima je među prvim vestima šta se događa sa fudbalom, zašto Bayern ne gazi po Nemačkoj i po Evropi kao što je to radio. Zašto? Zato što su prodali najboljeg igrača, a nisu našli zamjenu. Kraj priče. Ove koji je davao po 40 golova. Čekaj, šta prodali su ga što oni? Da li je on Poljak? Ili kako kažu patriotski novinari u Srbiji, on je lužički Srbin, znači Srbin. Da bude najveći fudbaler, čak i ako je crnac, a da nije Srbin. Dobro, nemoj sve crnce da mešaš. Ali u toku je oktobar. Mbappe mi liči na Srbina. Na prvizu. Ne samo da li I liči i igra ko Srbin. Pa ne, on igra ko da je Srbin. Ja ne da ga pozovem u reprezentaciju. A Boga mi tebe treba pomoći. Postao je Lionel Messi bolji od Ronalda. Dao je za 39 različitih, odnosno protiv 38 različitih timova je postigao gol na ovom prvenstvu i time je postao bolji od svog večitog rivala Cristiana Ronaldo.
O, ti si me iznenadila. Pa vidiš da se probudila na futbolu. Kad, da ćemo udati za futbalera? U masteru gledajte obavezno u 7.20, u 5.20. Čekaj, ti pratiš kod ti se spremaš da se udamo za futbalera. Ja bih pre nekog košarkaša, ali dobro. Dobro, nek se jave, evo, primamo sve. Ali javljaju se, evo, jedan mi je sad... Čekaj, pa ti si bio košarkaš, a imaš neke nove generacije. Pa dobro, mi fudbaleri se nismo nikad onako baš slagali. Gde su sad najbolji, čekaj, imaš ti neke koji su na draftu za NBA? Za... Pa dobro, mislim, to kažemo, ima tu mojih momaka. Morat ću ja kod ujaka u New York, moje dece, ove, što kažu, koje su uspjeli, boga mi, draftovani su... To je mali... Ko nije uspio NBA-u, on je kao ovi iz Nordeusa napravio firme od nekoliko milijardi. A ima sada i sportista, evo kažem za košarkaše, koji su izuzetni đaci. Nemam tu. Mislim, evo i mi koji smo igrali u Americi, stipendija nije bila moguća da nisi određen procenat, to je prosek morao da zadržiš. Tu smo se pokazali. Ma mi smo se uvijek pokazali dobri. Jesmo živjeli teško ovde i onda... Lako se sa težeg navikne čovjek na bolje. Slobodane, kako je u Moskvi? Da li Moskva osjeća ovu ekonomsku situaciju? Tamo će biti i grejanja, i hrane. Evo, i predsjednik... Dobro, da se razumemo, neće ni oni proći bez ikakvih, što bi se reklo, posljedica, ali jer ipak ovoliko zatvaranje ne može da prođe dobro nikako. Ali u svakom slučaju, ako ništa drugo, greja će se onoliko koliko im bude potrebno. Ostalo će da pošalju u Kinu i u Indiju i tako dalje. Tako da za njih, što se grejanja tiče, ne treba brinuti. Ono što je problem u Moskvi, to je što je Moskva negde između, da tako kažem, zapadnih gradova i onog klasičnog istočnog grada kakva je nekada bila, jer Moskva je sad postala ipak veliki grad. I život u Moskvi je vrlo interesantan. To je najvažnije. Nikada neće biti dosta. Ako se neko interesuje da ide tamo za... živi u Moskvi, ja mogu samo da mu preporučim. Eto, razmislit ćemo i o tome. Hvala vam i na preporučenju. Imaju košarkaše isto tako dobre.